Boga mi, danas tmuran dan, ali treba svi da budemo vedri u glavi. I proći će i ovo sranje, nikako negativne misli. Od jutros, naravno, dobar vic, kao i svako jutro, pa da krenemo ofanzivno. Policija za vreme korone, kao da sad nije korona, patrolirala gradom i zabranu su imali ljudi stariji od 65 godina. Policajac vidi babu 80-85 godina na drvetu, vidno je iznerviran, prodre se. Baba bre, šta radiš? Kad će ti baba? Mjau! Piroćanac u fancy kafiću vidi devojku napucanu, crnka, iskrzana kosa. Baš se vidi žargonski rečeno, avijatičarka. Prilazio i pita je, šta pije lepo devojče? Kad će ti crnka? Pa tebra, viski star 25 godina. Konobar, donesio i dve kocke leda. Ajmo ova dva za razbuđivanje. Uživajte, dragi moji, lep dan, prijatan doručak. Ćao se!